u vaše domove dolazi nova lutajuća kamerica i u njoj... Cica. E, to je oznaka za dobru trijebu ili umetničko ime? Umetničko ime, da, ali odlučili smo da ipak nećemo više to ime da koristimo. Što bre? Možda djeluje malo više za nekog cirkuzanta, ne za jednu pevačicu pop muzike. Pa to danas i nije baš vrlina. A na što još obraćaš pažnju? Moram da budem profesionalac. Okej, okay, a čujemo da imate nekih lepih običaja kao nošenje crvenog veša na radost muža, dečka. A u nekim slučajima i komšije. Pa to je po nekim starim običajima kao... Podrazumeva se da u naleđu noći u suštini treba da uđeš u novu godinu sa crvenim vešom da bi se kao... Da bi bila uspešna i srećna i tako to. Za sreću garantujemo samo nakon uklanjanja. A ti nisi u fazonu crveno oblačim pa se brzo slačim je. Ne, jesam. E, super, valja se. E, valja se, sigurno je. Okej, nego kako je bilo na časovima mentora? Na časovima je bilo fenomenalno, iskreno. Doduše, ja sam jedan propustila. Jelena, izvini. Što, baš tada si imala taj dan skidanja, mislim, običaja? Nisam, bilo je opravdano. Okej, okay, a šta ti je zamerila Jeca? Ti si južnjakinja, ti pucaš od energije, moraš da pokidaš. Da pokidaš, izgleda si njoj pričala o tim običajima. Nego šta tebe najbolje opisuje? Ako tebe malo crno, malo riđe, malo plavo, ali uvijek bude ono pravo. Da. Koje boje si spremila za žiri? Pa koju oni budu hteli. Imaš li nekih novogodišnjih želja? Moja želja je godinama već ista i nadam se da će da se ove godine ostvari. Koja je, a to je? Pa o željama se ne priča. Ne smem da kažem, neće se ostvariti. A veruješ li u smak sveta? Ne verujem u to, iskreno. Pa ni ja nisam, onda su se pojavili reality pa se zabrinu. Nego jesi li redovna na mentorskim časovima? A, nažalost nisam bila... Mogla da stignem ni za prvi čas, ni za drugi, ali sam se sa Mirom dogovorila šta ću pevati. Ona mi je pomogla i tako. E, a koja ti je najveća mana? Neodgovornost. Obrnuto. Horizontalno. Alo, skretničarbe, mi smo ovdje. Evo, kakav styling, je li to za navatavanje seks bombi? Mislite? To je teško tvrditi za nas dvojice. Vi ste već bezobrazni. Pa eto, ponekad u slobodno vrijeme. Nego, znaš li neke strane jezike? Zvuči kao pijeni Mađar. E, tečno, govoriš mađarski. I još po neki. Okej, okay, ajmo na antimozak teme. Jel bilo nekih pijama žurki sa mentorima? Ne, trebalo je da bude pijama party, pa smo shvatili da pola od nas ne nosi pijame. Možda smo malo perverzni, ali... JBG? Kako bi tek bilo da ste mnogo perverzni? E, nego jel se radilo sa mentorom? Ko beše? Mentor mi je Jelena Karleuša, da, radili smo baš puno... U toku ove pauze koje smo imali između prvog i drugog kruga. I eto, odabrali smo sjajne pesme pa vidjet ćemo da li će nam doneti sreću. Zašto nisi u punoj ratnoj opremi? A taman sam mislio, hteo da uzmem pancir i rekla mi da na granici ne mogu da prenesem jer je to vojna oprema. Ej, sad nisi bezbedan ako te pogodi pesma. Nego kakav si ti sa pucanjem živaca? Svi pucaju kad treba da pucaju. Upa, ti si baš povukao na mentorku, je? Alo, obezbeđenje, zašto dozvoljavate vređenje službenih lica? Ja ne znam kako vam je ovo obezbeđenje, sramota. Ma, pored njih smo sigurni, jedino da smo nesigurni. Čekaj, bre, Rambovski, dokle o toj sili treba da budeš fin, staložen, miran? Ja sam tu da postanem zvezda, a ne da... Da, idem u manastir. Pa ako hoćeš da postaneš pop zvezda, morat ćeš i tamo da potražiš mentora. E, Rambovski, a gdje ti oružje? I oružje tu. Au, a posle mi bezobrazni. Imaš li nekog stručnijeg za ta jezička pitanja? Evo. Da, ja sam njegov lični advokat. Pa šta nam palaca jezikom ko da je glumio sa Severinom? Teo je da kaže da je njegovo oružje grad, njegov glas. Tako je. Da. Ako pa nije razumeo, onda... Pa nije jezik, nego glas. Jezik je oružje u verbalnoj konverzaciji, da. Da. Nema potreba da... Marija je malo specifičan. Tako je. Ali strava lik. Kako god, izreklamirao se kod devojaka, samo tako je. E, to je jezik prošlosti i sadašnjosti i budućnosti. Jeste vi primetili da sam iz Makedonije ili pričam lepo? Ja sam savladao jezik. Ma jesi, sad govoriš srpski, su teška ta govorna tamanata. E, sem mađarskog i tog severinskog jezika, govoriš li još neki? Osim ovog, znam srpski. A, znam, poznam bugarski. A, znaš li slovenački? Al bez ružnih reči. Kak si? Dobre si? Dojde moja ta staja? Šte bide dobre. Dobro, šta si nam to rekao? Pozvao sam te u sobu, bit će super kao. Kuku, vidim da će nama trebati pancir gaće. Mislim, sad ne onu dvojicu.
E, advokatice, šta si ti završila sem prava? Pa, mislim, završila sam fakultet za menadžment, ali sam ipak samo pevačica. Samo. Samo ćeš kad krenu bakšiši imati da kupiš i fakulteta, kamoli diplomu, e? Pa mene niste pitali za fakultet, ja sam isto obrazovan. Sa onolikim znanjem jezika mora da je više pornohapska. Imam završen sociologiju. Da, a vidi ti se. Ostavljam vidi te, se da budi sociolog, mala. Da, vidi se, rado bi da se socijalizuje s nekom kolezinicom. A pada li ti na pamet da se smuvaš sa kolegom? Ne, mislim slatko mi je to, ali nikad mi ne pada na pamet. A ima li zlobe i sujete među vama, Karle, u šancima? Je? Pa mi smo u istom timu, mi smo ipak... Jecini puleni. E, a ono, ko će kome nego svoj svome? A jesi li ti ovih dana bila baba mrazica? E, nisam imala kome i nisam imala kostim. Ja sam ipak životinica. E, a kakva si ti sa jezicima? A jezici mi idu okej, okay, volim ceo život jezike. Pretpostavljam da ti je francuski omiljeni kao i kolegi Rambovskom. Jesi li odvila nekog sa tim aspiracijama? Pa, samo ako je baš morala. A ona sa najoštrijim jezikom je svakako mentorka Jeca. Kako je s vama je? Ona je malo onako strožija, mislim da i treba tako da bude. Sestru Fetice, koja si beše ti? Magdalena. A s kim je Magda provela novu godinu? U krugu dečka. Mora ti dečku ima kilažu Darka Lazića kad si provela u krugu njega, e? Ne. Nisi poželao niko sem dečka? Pa nisam. A šta si poželao deda Mraza? Pa dečka. Znači, deda Mraz ipak postoji. Nego, ko ti beše mentor? Ane Bekuta. Eh, mašala puno jela, pića ko Dane i Mrkonjića. A je li bilo i mnogo lekcija za dumanje? Pa nije bilo dosta lekcija koliko smo radili na tim finesama i tim detaljima da upotpunimo pevanje. Znajući Mrkin kafanski staž, to se kod njega zovu finese. E, a šta vam je rekla Ana, čime da očaravate publiku? Osmeh. Ana je rekla osmeh. A imaš li neke želje za nas? Pa da ostanete ludi zabavni kao i do sada, da manje sputavate takmičare. Da... Pa ako pre ispadneš, više ćeš biti sa dečkom, pa vidi da li je to sputavanje ili podrška za sreću. Aha. Vidim ja. Šta se ti zmeš, kandidovao bi se za zamenika njenog dečka? Nego jesi li tražio nešto od deda Mraza? Jes. Neku baba Mrazicu? Nikad to ne radi. Što bre, stidan li si? Neću da se ženim. Pa dobro, morat ćeš jednom da se oženiš. Da, sa 30. Da pojasnimo, godina radnog staža. I kog zanimanja bi na kraju bila supruga? Pevačica. Poliraš se ti super je. Kažu da dobro glumi. Ma da, eno, Oskara već liju na ćirilici. Kodanči si, kako je bila na časovima? Jesi, Kodane Bekute, super je bilo. A je li bilo naporno? A pili smo kafu, družili se. Upazite da ne dobijete upalu mišića od tolikog dizanja šolja. Znači, lepo ti tamo. I čast mi je da budem u tom timu. Čast, dok Mrka i Ana časte. Znači, najviše vas nagrade unošenjem previše kofeina. Slobodno možda nas nagrađuju što više. A kako je tebi bilo na mentorskim časovima? Pa, iskreno mislila sam da će bude malo interesantnije. A si se i ti bavila s onim običajem sa crvenim donjim vešom? Zaboravila sam totalno crveni veš. Zaboravila si veš? A kolega kamerman se odmah preorijentizao na istraživačko novinarstvo. Nego, kakve su ti novogodišnje želje? Nemam ja neke mnogo velike želje. Pa, ako zaboravljaš donji veš, idealna bi bila za deda Mraza. Baba Mrazice bi bilo logičnije, valjda, s obzirom da je ženskog roda, ali tako? Izvinjavamo se na diskriminaciji. A šta bi prvo učinila kao baba Mrazica? Vama, diskutabilna i komplikovana pitanja. A voliš li da bežiš sa časova? Kad me zaboli neki predmet, onda moram malo da ostavim. A s kim si ti izučavala pevačke nauke? Sa Marijom Šerifović. E, pa je li vikala i na tebe? Pa nije. Nije vikala na mene. Pa šta ako počne da viče, hoćeš begati sa časova? Idem pa šta bude, bude. E, Seveni Čumbe, zboruvaš li srpskog jezika ti? O, utrudim se. Pa kako ćemo? Mi znamo makedonski nešto bolje od svahilije. Svega na makedonski se nadam kao me razbirati. Ma da, ko makedonski ne spika, može da se slika. Normalno. A kad su ženski te u pitanju, jesi li veran čombek, ovaj čovek? Pa vajde, može da se kaže neka doza imam na vernost, ali mislim da kad želite da se zavisa sami od sebe. A ko ti je ona što te dopratila? To mi je devojka. A ko ti je drugarica, učiteljica? Marija Šerifović. Uuu, naš iskreno saučešće. E, ona teško da zna da bude mirna, tiha.
pokušava. Ne, da, nije ni pokušava. Nego, kakav si sa tremata? Ima li ga i nemata? Ja uvek imam strah od notovih nastupa ovako, tako da ne znam, vidjet ćemo. Šta ti misliš o pameti kod ljudske vrste? Nekako mislim da se to malo u narodu počne gubiti, nije kao što neko živi. Ma šta će nam mozak, samo nabija kilažu, e? E, a koga bi pozdravio? Moju ženu, naravno. Mora da si nešto zgrešio, e? Oženjen sam ako momak živim. Nisam siguran da si od pre par sekundi oženjen. Ok, a ko ti je mentor? Marija Šerifović je mentor, zadovoljni smo. Ajde, pljucnite vi malo mentore, dokle samo oni vas bre. To trenutno imam bronhitis, ne mogu, nemam snagi. Čuvam se za pjevanje. E, da vidimo koliko ste se sačuvali. Ajde, srećno i Bog nek vam je u pomoći. Mikrofoni su srećni što su u vašim rukama, a ne po realitima. A vreme je da čujemo ko je još posle ovoga srećan, a ko tužan. Dobre, gde ste? Dugo se nismo videli. Mnogo ste mi nedostajali. Sva si se zatrvenela koliko lagiš. Nego, kako je bilo sa žirim? Malo strašno, posle već ne toliko strašno. Nije valjda da su danas bili tihi. Nisu tihi uopšte, to je najgore od svega, da su makar tihi. Žališ li zbog nečega? Ali eto, žao mi je što mi Marija nije dala glas, obzirom da je rekla da je htjela da mi da, ali vjerojatno je mislila da će to kasnije, ne znam. Značilo bi mi da sam vidjela, eto, još taj jedan. Ali okej, eto, mislim, trudit ću se da u baražu budem dobra. Smeško, ti nam deluješ zdravo i zadovoljno. Bilo je, pa imao sam dosta treme, moram da priznam, imao sam dosta, čak možda i više nego prošli put jer je veća odgovornost. A je li mentor zadovoljan? Mentor je bio više zadovoljan na probi nego na, po mom mišljenju, nisam ovo još popričao sa njom, ali mislim da... Štrufetice, kako si ti prošla? Dobro je bilo, ja sam zadovoljna. Trema... Koliko glasova? Obuzdala sam tremu, 4 glasa. Čekamo baraž da popravim drugu pesmu i to je to. E, mukice, pa taj baraž gori nego da ti u stan dođe Angela Merkel. Pa bolje nego da ispadnem direktno. A šta kaže mentorka? Ona je zadovoljna s tim da sam detalj jedan propustila koji smo još jučer radile, ali dobro, potrudit ću se da, ono, fokusirat ću se u baražu na to. Rambovski, kako ti se čini ova naša štrumpetica? Ja nju obožam. Ako to čuje njen dečko, neće ti pomoći ni oklop, kamoli to pr slučaje. E, Rambovski, a jesi li i na bini bio jak? Jako, jako, jako puno sam imao treme. A po čemu znaš da nije bilo toa toa? Po Marijinoj facijalnoj ekspresiji, kako se to zove na srpskom, kad bi ona pucala, pošto sam je vidio da je htjela nešto da kaže, ali se povukla, na kraju mi je samo pokazala pamet u glavu za ubaraš, tako da poslušat ću Mariju i nadam se da ću drugu pesmu otpevati dobru baražu. Previše, znači, previše, ali ono, nisam uopće gledala u njih, jer uvijek kad pjevam gledam negdje tamo u daljinu. I u jednom trenutku samo mi se pojavilo 6:20. Strašno, strašno, ali predobro. Malo li je na ovu skupoću? Jesi li očekivala sve to? Da, ne, ja baš govorim prije nego što ću izaći. Znači, večeras ili idem kući, znači odmah, ili neću dobiti ništa, ili ću čekati vjerojatno baraž, pa ono, pa ću ispasti. Ispade da si prošla. He, a kako je odreagovao gospod mentor? Meni djelo da je prezadovoljan. Znači, onako je kako smo se dogovorili, kako smo vježbali. Mislim, nije onako kako smo vježbali, ali pošto sam bila bolesna, našli smo taj neki način da izbjegnemo, jeli, loše pjevanje. Dobro je.